ova ljubav dođe, pa onda dođe neka druga, pa se i ona skloni, pa ovde, ili se vi ostavili, ili je neko vas ostavio, a u stvari sve se to dešava, ja to pričam i mojoj unučici, koja sad mora, ona ima 20 godina, mora da prolazi kroz sve Ljubavne te jade. ljubavne. Znači, sve se to sklanja, kažem, sve se to sklanja zato da sklanjalo, da bi se ti rodila. Ja divim. Jer na kraju je došao moj suprug, pa onda smo mi rodili decu, pa eto, onda Da. je tvoj tata Uliks rodio tebe.